Na početku želim da se osvrnem na nekoliko činjenica. Rekonstrukcija centralnog trga u Šapcu koštala je 500.000 evra. Rekonstrukcija trga Republike u Beogradu koštala je 10 miliona evra. Trg u Šapcu rekonstruisan je za 75 dana, a trg u Beogradu rekonstruisan je za 375 dana. U Šapcu nismo imali ni jednu reklamaciju na funkcionalnost trga. U Beogradu, posle rekonstrukcije trga, fale dve kolovozne trake u srcu grada. I najvažnije, trg u Šapcu je veći od trga Republike u Beogradu. Trg u Šapcu je bio jeftiniji 20 puta od trga u Beogradu. Ne 20%, 20 puta. Zahtevam od vas, Aleksandre Vučiću, da obrazložite građanima Srbije šta tačno vi i Vesić radite sa novcem građana. Dokle ćete ubeđivati građane Srbije da je domaćinska politika kada platite 20 puta skuplje od realne cene? Aleksandre Vučiću, mi smo u Šapcu napravili trg za 20 puta manje novca nego vi u Beogradu. Mi u Šapcu smo napravili zatvoreni bazen za 3 miliona evra, iako je cena takvog bazena 5 miliona evra. Vi ste u Beogradu kupili pevajuću fontanu za 1.800.000 evra, iako joj je cena 250.000. Mi u Šapcu smo uložili 1 milion evra i zato više nemamo problem sa poplavama kada pada kiša. Vi ste odlučili da 3 miliona evra para građana potrošite na 30 jarbola, koje ste rešili da pozabadate po Beogradu. Kod nas u Šapcu građani direktno odluče na šta žele da potroše oko 3,5 miliona evra, a mi kao gradska administracija to sprovedemo. Mi u Šapcu domaćinski raspolažemo novcem građana, vodeći računa o njihovom interesu. I to činimo uprkos tome što se svake godine protivustavno, kršenjem zakona o finansiranju lokalnih samoupravama, kršenjem zakona o budžetskom sistemu, gradovima i opštinama, se doslovno otme po 120 miliona evra. Ovo se dešava već 7 godina. I to je, Aleksandre Vučiću, vaša odluka. Samo gradu Šapcu je ovim sistemskim kršenjem zakona oteto 30 miliona evra. Stoji, između ostalog, u otvorenom pismu Aleksandru Vučiću koje potpisuje Nebojša Zelenović, predsjednik Zajedno za Srbiju i gradonačelnik Šapca.